Mi smo dobre komšije, mi smo dobre komšije. Neko se doseljava u onu prokletu kuću. A ko će to biti? Dobrodošla kući. Nove komšije izgleda. Sigurno su puni keša. Mi ćemo ovde da napravimo naše dete. Zvao te Kornelije, u ponedeljak imaš prvu probu. Kakav Kornelije, kakvu probu, šta priča? Ja sjećam kad se gradila ta kuća. Pa to se danima i danima kopalo. To su njihovi podrumi, otkud mi to znamo. Ne znamo, ali ćemo saznat. Vi ste udovac. Nijesam, očero sam je. Tako da mi je dijete raslo bez majice. On se ladno ljuti što ja imam dečka, jel verujete? Sa čime vam je to pitao? Bude sa mesom. Mesom, Ivane. Sad i uopšte neverovatno. Simo, idem kod Zdravkovića, a ti isprati decu u školu. Šta ćeš tamo opet? Obećala sam Milici. Pa ako htjela na liku kuću, nek je sama sprema, ajde. Ja stvarno ne znam da li si ti lud ili glup. Žena me plaća po satu. Bolje da nešto zaradim nego da dan gubim ovde sa tobom i sa decom. A ko će našu decu da čuva i našu kuću da čisti, da neću ja možda? Nećeš ti, Simo, nego ću ja, koji do sad. Ja neću da moja žena bude čistačica nekom tamo. Ja ne znam da li sam ja tebe nešto pitala. Jesam te nešto pitala? Nisam. Idem da zaradim neki dinar. A ti vidi pa napravi neku od tvojih pizdarija. Deco, mirni da ste. Dobro, lepo smo se dogovorili sve. Ajde, jedi se lako, nemoj samo čvarke. Dobro, mama, u redu, mama. U redu. Nema razloga za brigu nikakvog. Ovde nam je raj, uostalom vidit ćeš kad budeš došla. Da. I ja tebe volim, mama. Da. Ajde, ćao. Pozdravila te moja mama. Kaže, neće moći da svrati, nema vremena. Možda ima nekog novog dečka. Prijatelja. Pošto ga ne dovede kod nas. Pa zato što sam je ja zamolio da me ne upoznaje baš sa svakim. Viš kako si ti konzervativan, Ivane? Ti uopšte nisi svestan u kom veku živiš. Šta ti, Milica? A znaš koji je danas dan? Koji je dan danas? Rođendan? Nije. Drugi rođen. A? Šta? Godišnjica? Nego? Danas mi je plodni dan. Bravo. Izvini. Halo, mama. A ne, ti si Kornelije? Ej, šta radiš, druže? Kaži, naravno da imam minut vremena, kaži. Pa ne, znaš, ja razumem tvoje razloge, ali bi te molio da i ti razumeš moje, ako može, da. Komšinice! Nado! Jao, gde ste? Ajde, fino, počni ti odavde, sad smo baš doručkovali, a ja moram da legnem, nije mi nešto dobro. U redu, komšinice. Samo kaže Ivanu da dođe što pre, čekam ga. Pa kad mi je bilo teško, komšinice. U 4 oka da razgovaramo. Ovde kod nas, naravno da možeš. Naravno da si dobrodošao. Hajde, Kornelije, obradovao si me. Hajde, vidimo se. Super. Ajde. Nado, nemoj molim te sklanjaš doručak, nisam još završio. Hvala ti. Pa komšija, što mi ne reče da nisi doručkom? Pa mogla sam ja da ti donesem duvan čvarke. Sima ih je pravio. Znaš kakvi su? Samo što ne progovore. Slušaj, Nado, možda bi ti mogla da mi doneseš duvan čvarke nekako, ali da Milica ne vidi, a? Komšija, kad mi je bilo teško? Nado. Znaš šta, kad već pričamo o hrani, sad mi se najavio direktor da bi došao ovde na ručak. Ja uopšte ne znam kako da ga dočekam, ne razumem se uopšte u to. Dobro. Da ne bi Milicu da diram, jer ona će da skuva neke... Ja znam. Da, nešto... Ja znam. A nego ti kad bi mogla nešto da skuvaš, nešto, baš da bude ono u nečemu, pa ispod nečeg, da... Jao, komšija. Šta? Pa moj Sima može da ti baci prase ili jagnje na ražanj, a? Koki bi pao na dupe, ali nemoj, redi. Milica će da se ljuti. Šta? Komšija, red je da se ispoštuje direktor. Tako je. Jer to je neki red onda. Red. Da
bome. Ali da će Sime imati vremena? Komšija. Sima, što da mu ne propadne neki naučni rad, jel? Komšija, pa moj Sima ti ima svo vreme ovog sveta. Onda odlično. Idem ja po njega, a? Ajde. Aj, polako. Komšija, Milica ti je rekla da ideš kod nje u sobu. Dobro. Čekate. Opasan si. Anđelija, jesam li ja tebi rekao da prestaneš sa tim dizanjem nogu? Ne dižem noge, nego vežbam. Vežbam plesnu numeru. Kako ne možeš da skapiraš da mi je to kao matematika, ja svaki pokret moram da proračunam u glavi i da sve to tu držim. Pa ti da vježbaš zadatke iz matematike, ja bi to razumio. Ali da vježbaš dizanje nogu, pa to ne mogu da razumijem, pa 3 fakulteta sam završio. Ma nemoj, nisi završio ni jedan, zato nemoj da se praviš najpametniji. Pod mojim krovom ja sam najpametniji. A to neću da trpim. Neću i kvit. Dobro, gdje da vježbam onda? Nigdje. Kad se odselim za Beograd? I kad se odselim za Beograd. A vidiš li, Ćurko, koliki pametni i školovani ljudi dolaze da žive ođe, u ovu prirodu. Sele se iz Beograda. Pa da u Beogradu šta valja, ostali bi tamo. Pa šta me briga, meni valja? Tebi valja? Pa kad sam te poslao za mašinstvo da učiš, tada ti nije valja. Normalno da mi nije valja kad neću da idem na mašinstvo tu i tu već jednom u glavu, nije to za mene. Kako nije za tebe? Pa znaš li ti, šćeri moja, da si ti jedina u našu familiju koja zna da rastavi i sastavi motokultivator. Pa kako mijenjaš svjećice, kako krpiš auspuh, pa to je dar od Boga, to je talent. A zamisli još da si mašinstvo završila. Pa gdje bi ti kraj bio? Ćale, imam ja bre i druge talente, nego ti nećeš da ih vidiš. Taj drugi talent si od majke naslijedila. To ću ti ukinuti. Nećeš, Anđelija, nećeš. Budi sigurna. A te glume i ta manekenstva i plesovi, pa to nije ni jednoj djevojci sreću donijelo, pa neće ni tebi. I slušaj, ovog grmalja, ja ću ga lično izlomiti, jesi čula? Dobro. Možeš sad da izađeš iz sobe ako ti nije problem. Ili mašinstvo ili brak. Ma, važno. Nada mi reče da ovo... Temperatura tela idealna, vlažnost savršena. Možeš slobodno da me oplodiš. Ne mogu sad. Što? Pa ne mogu kad mi tako kažeš. Sačekat ćemo.
Dobro. Bravo, Mašane! Mile, Stigla ti je pošta. a jeli? Nisam znao da si nabavio ovog psa napolju. Morao sam. Jel? Što si morao, Mašane? Morao, pojavilo se nekih lopova, otkud znam. Evo, ovo ti je privatna pošta. Ajde, potpiši mi samo, molim. Ja se prepao da nisi donio neku kaznu. Neke račune ili nešto. Nije, ovo ti Tebe kad je vidim, a? iz inostranstva. Od koga? Marina Herberger. Jedan za tebe, jedan za mene. To ti iz Nemačke, iz Minhena, za tvoju Anđeliju. Čekaj, molim te. Daj mi to. Pa ne, Mile, samo da ti kažem. Ne može, potpisao si. Možemo li popit po rakiju? Može. Evo. Znaš kako mi je prepečenica? Slušaj, ja kad ispečem, to je... Ajde, živjeli. Op. Molim te mi, daj ovo, pa reci, nisi nas našao. Ne može, kažem ti, to je zvaničan dokument. Samo da ti kažem, nisi da... Nemo, Mašane, ne može. Možemo li još po jednu rakiju? Može. Kakva je prepečenica, a? Odlično. Moja. Najbolja, molim te. Ti kažem, služba je, pravila službe, ne može. Nestalo, eto, ne može da nestane kad si potpisao, Mašane. Možemo li još po jednu rakiju? Može, ali samo po još jednu. Kaka je, a? Jaka. Jaka. Moja. Ajde. Pas je pojao, Mile, ovaj pas je roksor, sve jede. Ajde, molim. Šta je to? Ništa. Pošta za tebe, Anči. Stvarno? Zvao me Kornelije. Nešto hoće. Pa on kao došao bi malo ovde do nas. Stvarno? Kao hoće nešto da popričamo. Pa sigurno nešto hoće od tebe. Šta misliš? Pa šta ti, Kornelije je čovjek na državnom položaju. Dobro, ja sam buranija. Čekaj, nemoj tako. Nikada on ne bi dogurao do direktora Filharmonije, da nije tako ambiciozan, da ne poznaje tako važne ljude. Možda hoće da ga zameniš. Možda hoće da ti sad budeš direktor Filharmonije, a onda ide dalje. Da postane ministar, ambasador. Ivane, možda on hoće da ti postaneš ambasador. Ja da postanem ambasador? Pa nego što govoriš tolike jezike, prevalio si tolike međunarodne saradnje. Pa ne postoji niko bolje od tebe za to. Ma ne znam. Ne znam, ja sam nekako sada u nekoj fazi, znaš, životnoj u kojoj nekako drugačije osjećam muziku, znaš, i nekako, znaš, mislim da, da ću početi da komponujem. Ti da komponuješ? To ja sam mislio da, ne znam, to je nekako ipak kruna u životu svakog muzičara je da nekako, da stvara svoju muziku koja će da kupio sam i notne sveske, imam sve. Ma dobro, možeš ti da komponuješ, ali da budeš i ambasador. Šta stvarno misliš? Stvarno misliš da bi mogao i da komponujem i da budem ambasador? Nevjerovatno, to sad kad mi kažeš to, ja odjednom osetim snagu neku, osetim da bi sad mogao, razumeš, da bi osetim veru, osetim ponos, osetim se ko čovek. Možeš ti sve. A? Pa da. Milice, Milice, Dođi. Milice. Simo. Simo, ajde, diži se. Šta je? Pa ajde, treba da pomogneš Zdravkovićima. Pa šta, nije dovoljno što ti čistiš, pa moram i ja. Nije to, nego Ivanu dolazi direktor i hoće čovek da ga počasti pečenjem na ražnju. A ja da mu ga pečem. Pa ima da pečeš i da pevaš, jesi čuo?
Hajde bre, oni su fini ljudi, umetnici. Pa neće oni nama svim ostati dužni. Ja, Nado. A? Čekaj. Ajde. Vidi. Ajde, čoveč. Što volim kad si pune lana. Dođi. Ajde. Ja, ostavi tu čašu, bre, ni u WC, bez čaše ne ide čovjek. Ajde, požuri. Ne znam šta mi je. Nema da se brineš. Nema veze. Znam. Kornelije. Pominjali smo Kornelija i ja kad god pomislim Kornelija, meni padne tonus skroz, to je. Šta je bilo, Anđo? Ništa. Nećeš da ga otvoriš? Ne. Znaš od koga je? Znam, zato i neću. 20 godina mi se nije javljala. Nije mi poslala nijednu čestitku za novu godinu. Šta sad hoće? Majka ti je. Nije mi majka. Da mi je majka ne bi otišla za Nemačku i ostavila me ovde sa tobom. I šta će sad? Javala ništa. Što se mene tiče, baci ga u Dunav. Neću ga bacim. Možda je unutra neki novac ili ko zna. Maša, ne trebaju mi od nje ni pare. Ostavit ću ga ovdje pa ti razmislim. Ma ne treba mi ništa ni od nje, ni od tebe, samo me svi ostavite na miru! Milanče, aj dođi kod mene nešto da te pitam. Žuri, čoveče, požuri. Čekate komšije. Čekaj. Molim te, nemoj nešto da zabrneš. Neću. Ajde, tu je negde nađi ga, ajde. Komšija, Evo, komšija. radimo, a? Nego šta ćemo? Koje ćemo? Šta? Pa koje ćemo? Hoćemo da koljemo prase ili jagnje, to? Joj, ne znam. Znate, ima jedan specijalitet, zove se pragnje. Pragnje? Jeste, to vam je pola prase, pola jagnje. A unutra se ubaci pile, a u pila jaje da ima dušu, razumete? Milice, komšija Siva će da nam pomogne da napravimo ručak za Kornelija. Pravit ćemo pragnje. To je pola svinja, pola jagnje, unutra pile i u piletu jaje, jeli? Da bi imalo dušu. Ja? Si ti poludeo? Komšija, ja sam zgrožena. Milice, ajde da se razumemo. To sve radimo zbog toga što dolazi Kornelije. Ja ne dozvoljavam da se pod mojim krovom vrši takav zločin. Ne, pa neće pod krovom. Pa to ćemo napolju, na ovaj ražad ćemo da ga nataknemo što su radnici ostavili. U našem dvorištu da se vrši jedan tako varvarski čin. Komšije, šta je vama? Pa zamislite kako je mami svinji i mami ovci. Ma nemojte tako, pa pojma one nemaju. Ako one nemaju, ja imam. A ima i Ivan, pa nećemo valjda da jedemo mrtve životinje u našoj kući. Okej, Milice, progledaj nam kroz prste ovaj put. Znaš da je sve to zbog Kornelija.
Čekaj, ali ja mogu da mu spremim onaj moj divni pirinač sa prazilokom u sos od čargarepe? Pobogu, Milice, pa nije on zec. Znam da nije zec, ali ne dolazi da bi jeo, nego da biste porazgovarali. Milice, još danas samo jede meso zbog Kornelija, od sutra ništa. Tebi je Kornelije opravdanje za sve. Dobro znaš da smo malo čas tamo pričali o mojoj karijeri. Sećaš se? Pa ćeš ti zbog svoje karijere da pogaziš sve naše principe. Milice, još samo danas jede meso, posle više neći da liznem. Dobro, ja ću na svoje prasiće, poručit ćemo jagnje. Pile? Pile imamo, to je... I mora jaje. Ja ne jedem zbog kolesterola, samo to. Ali jaje mora da bi pragnje imalo Dušu. Tako je. Komšija, na posao. Radimo. Jelo, moram ja hitno da odem do autobuske stanice. Poslali mi kolege neke skripte za fakultet. A ko će služi goste? Pa ti. Kako ja pesam za šankom? Pa dobro, šta ti teško mrdaš malo guzicom? Ako dođe gazdarica, ti kaže sam ja otišao po ribu. Reći ću je tačno kod koje si ribe otišao. Šta pričaš to? Šta pričam? Znam se kim si viđaš, sa onom malom mašanovom manči. A šta tu tebe briga? Kolega si mi, pa bi da te upozorim. Ona menja tipove ko dobar dan. Možeš neku bolest da navučeš. Otkud ti to znaš? Znaju svi sa ove strane Dunava. Keva je bila ista takva. Mašan Ćale lud. Šta izmišljaš? Kunem ti se. Mašan ume i da pripuca na njene tipove. Vidi, jelo, ako mi nekad bude trebao tvoj savjet, obesit ću se. Hvala ti, komšija. Mnogo si mi pomogao. Ne znam kako da ti se oduži, vidi ovo. Šta je ovo, ej? Nije to ništa, komšija. Znate, kad su neke hitne svadbe, ja po 5 komada naređam ovako i samo je važno da je lagana vatra i da se kontinuirano okreće. Eto, samo polako je. Šta ti je te vatra, komšija? Neće to pečenje nikad. Hoće. Neće do preksitra. Pa hoće. Mene treba zvat. Cijelo Krnovo zna. Ja kad priđem krmetu, krme 150 kila, uzmem nož, ubodem ga ođe. Od uboda do kobasica 8 minuta. Kako? 8 minuta kad je rekord na kobasicijadi, 27 minuta, komšija. Opšte je poznata stvar da na kobasicijadi učestvuju samo amateri. Komšija, uvijek mene zove kad treba se umiri stok. Kako da se šta? Da se umiri. Šta znači da se umiri? Umiriti znači zaklati. Ja sam jednom prilikom sam umirio vola, ispeko i pojeo. Sam? Sam. Cijelo selo ga tražilo. Nema vola, nesto vo. Baš sam, da. Takav sam kad ogladim. Obrto sam ga na tihoj vatrici. Pa uzmi, pobrći malo ovog. Ja da ti obrćem. Mene to ispod časti. Komšija, da ti pokažem kako se kolje. Sve u pogledu. Gledam u krme. Gleda ono mene. Gledaj me. Ja ga gledam preko noža. Hipnotišem ga. Ono prilazi. Ide samo na nož. I onda u 3 suptilna poteza. Op. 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 Očisti mi stranžira. Niko Boga vas molim, šta god da se desilo, ljudi smo, dogovorit ćemo se, ne dirati ga, molim vas. Milice, sve si pogrešno shvatila. Komšija me uči kako se kolje. Šta? Kako se kolje. Kako se najefikasnije kolje, ovaj to ne zna, pa... Ivane. Šta? Ja ne mogu da verujem. Nisi razumela. Samo nemoj ništa da mi objašnjavaš, molim te. Ne mogu da verujem. Milice. Komšije, ja se izvinjam, moram da ode sad da umirim ženu. Da umiriš ženu, ti lud? U 3 poteza ću. Milice!
ljubavi? Pa šta je to bilo? Šta je bilo ljubavi? Pa šta je to? Šta je tako strašno bilo? Ti si postao jedan od njih. Ja? Komšija. Ti više uopšte nisi moj Ivan. Ti si sad komšija. Oni su tebe potpuno asimilovali. Ja mogu da budem komšija, šta pričaš ti? Napravio si simbiozu sa njima. Ti više uopšte nemaš moć normalnog rasuđivanja. Milice, daj molim te, urazumi se, znaš da sve ovo radim zbog direktora. Pa da, tebi je sad Kornelije opravdanje za sve. A u stvari ti mene više ne voliš. Da, i ne želiš da imamo dete. Ja ne želim naše dete. Da, šta je bilo malo čas u sobi? Da, šta je bilo? To što nisi mogao. Da. To je zato što ti u stvari podsvesno ne želiš da imamo dete. Jel? A moj biološki sat otkucava, tebe baš briga za to. Mico, meni je tvoj sat najvažniji. Kornelije. Halo, Kornelije, gde si? Tu si negde blizu? Ha? Kako nećeš doći? Pa čoveče, mi ovde pravimo pragnje za tebe, evo skoro je gotovo. Neće biti kasno. Neće biti kasno, čekamo te, ajde. Ajde, dolazi. Jel vidiš? Htio je da otkaže sastanak i odustao je zato što je čuo za pragnje. Jer vidiš da imam intuiciju. Treba samo da pratimo moju intuiciju, sve će da bude u redu. Jeste nekad izneverio? Eto, vidiš. Pogledaj ovu kuću. Pogledaj gde smo došli. Pogledaj gde živimo. Pa ja sam ovu kuću, Mico, pronašao za tebe, mila. Ti se ljutiš zbog nekog jagnjeta i praseta. Pa ne, ljutim se samo kad mi to onaj divljak nije zaklao. Mico, ako dođem na vlast, borit ću se za prava svih životinja, do poslednje kapi krvi. Obećavaš? Obećavam. Ma čao. Ma dobar pas. Ma dobar pas. Ko je dobar pas? Bravo, majstore. Ajde, bre. Komšija. Nado? Da, nama sam ono što sam obećala. Nije valjda čvarki? Ja. Čekaj. Srce si, Nado. Komšija. Komšinice, pa vidite kako sam sve ovo lepo sredila, a? Ja, Nado. Još to je divno, vidi. Ne znam kako da ti zahvalim. Pa, mislila sam, komšinice, ako možete da pitate Ivanovog direktora kad dođe, da zaposli mog Simu u filharmoniju. Simu u filharmoniju? Pa Sima je vredan, radan, pošten. Radit će šta god mu narede. Pa može da bude portir, vozač, kurir, šta god. A to? A, dobro. Pa hvala vam, komšinice. Hvala. Kod mene donijeli iz Sibira, iz rijeke Amur, krapa i ubacili u komarnicu. A taj krap hoće s proljeća da pase travu. Pase travu, iskoči ovako na livadu, ja uzmem levor i ovako pa. Po 50 komada ubijem. Sve u glavu. Sve? Pa jedan smo ja i moj kum, svih 50 komada ispekli i pojeli za jednu noć. Au, majko. A ja imam jedan krompir, seme, rađa 10 kila. I onda kad ga stavim pod sač, posle ti njega možeš da mažeš na hleb ko kajmak. Ne beljez ga, tjeti, krompir ko kajmak. Pa kad može riba da pase travu, onda možeš da jedeš i krompir ko kajmak, eto.
Šta misliš, šta je dolje u podrumu? Šta, pa nema ništa u podrumu, šta? Znaš ti kad se zidala ova kuća, nijesi ti bio ovdje. Ja sam gledao. Podrum su kopali 30 metara u zemlju. 30 metara? 30 metara dubine, ja gledao svojim očima. Evo, Bože, sačuvaj. Ja. Komšija. Čvarci su... Pa, čvarci su... Znate kako mi je kavurma? Kavurma? Šta je to? To već zvuči fenomenalno. Kavurma. Umiri, ženo, kuvim te Bogom. U 3 poteza sam je. Jeli, komšija, mogu ja kod vas u toalet? Samo izvoli, naravno. A neće se tvoja žena ljutiti? Nećeš. Pa pišaj ovdje, mašta. Pišam ovdje, pa nijesam ja prosta ko ti. Evo još jedna. Može. Evo, komšija. Eto. A šta ste me pitali za kavurmu? Kavurma. Kavurma vam je... Lagana. Simfonija iznutrica. Razumiješ? Jeli komšija, što ti tražiš ovdje? Tražim WC. WC, a? Toalet je ovdje. Aha. Mašane? Otkud vi? Tražim WC. A to vam je ovdje. Hvala. Šta bi komšija, sve u redu? Jeste. Pa jeste našli toalet? Jesam. Dobro, bre, Milanče. Šta ti je to? Haljina. Poslala mi Keva. Pa što ne probaš da vidimo kako ti stoji? Milanče, ajde malo gledaj svoje posla. Pa dobro, ja i gledam, zato i kažem. Ajde, baš bi volio da te vidim u toj haljini. No, neću da je probam i tačka. Što nećeš, pa baš je lepa. Zato što neću. Zato što mi ne treba ništa od nje što ona meni ima da šalje poklone. Gde je bila kad sam bila mala? Dobro, Anči, ja sam siguran da je tvojoj mami isto tako teško kao i tebi. Ma nemoj, mnogo joj je teško. Prestani, bre. Da joj teško ne bi otišla za Nemačku i ostavila me ovde. Pa teško čovjeku kad ostavi mače, a kamoli rođeno dete. A šta sad hoće? Pa ne znam, to moraš nju da pitaš. Daj mi jastuk. Ja sam s tom ženom završila. 20 godina mi se nije javljala, šta sad hoće? Možda hoće da odeš kod nje da živite zajedno. Ma nemoj. Pa valjda ja ovdje imam neki svoj život i neke svoje planove. A ja sam li ja u tim tvojim planovima? Jo, Milanče, ja sam tebi lepo rekla da ja neću da živim ovdje, da hoću da idem za Beograd. Dobro, znam, Anči, šta si rekla. Gledaj ga. Razmisli ili hoćeš da ideš za Beograd? Ojde, spremaj se, doći će Mašan. Kad? Sad. Sad? Da. Što mi nisi rekla ranije? Zato što me nisi ne pitao. Pa dobro, mislio sam da imamo više vremena. Ovo dođe haos da napravi, ajde. Sklanjaj se, brzo. Evo ga, Milanče, evo ga, brzo! A vi kad svirate... Da. 4 godine vi to studirate, tako? Ne, pa posle još 2 za magistarski sam morao da... 6 godina samo... Pa dobro, da. Pa to je ozbiljno, komšija, nije to. Bože, ne sakriš. Hoćemo mi još po jedno da... Sad si moj. Sve u redu, komšija. A gdje u redu, mater mu jim. Što bi ovo? Velika nužda. I nije naš toalet. Anči!
Anči, mobilni! Anči! Ma tu ti znam! Drži, čekaj. Anči, čekaj. Pa stvarno te volim. Milanče, beži kući. Volim te, šta je sad? Ajde, čao. Sad si moj. Ulazi u kuću. Ulazi! Dođi ovo, dođi. Dođi. Anđelija, ko ti je ovo? Nije ona ništa kriva, ja sam sam došao. Ništa te još nisam pitao. Ko ti je ovo? To je Milanče. Znam ja da je Milanče, ko je tebi? Pa Milanče, čale. Si našla konobara, jel? Što ne nađe nekog intelektualca, nego... Pa nisam ja konobar. Nego šta si? Ja samo tamo radim honorarno, ja sam u stvari i student. Ti? Da. Šta studiraš? Mašinstvo. Mašinstvo? Da. Pa što ne reče odmah? To je potpuno druga stvar. Mašinstvo? Da. Anđelija, ti znaš da ja ne volim da tvoji momci šetaju kroz našu kuću, ali ovo je druga stvar. Jeste, čale, mi se znamo još sa fakulteta. Jel učite zajedno? Da. Učimo. A koja si godina? 4. Ajde. Jeste. Slušaj, nemoj da si me lagao za mašinstvo. Nemoj, ja imam svoje ljude u svim krugovima, ja što da provjerim s časkom. Proverite slobodno, evo ako treba ja mogu indeks da vam donesem. Imaš indeks? Imam. Od sad možeš da me zoveš Mašan i ne moraš da mi persiraš. U redu. Koliko ti još ispita ostalo? Još 5. I kad daš tih 5 ispita, ovo ti je s Anđelijom ozbiljno, no? Pa jeste, ozbiljno je. Onda, znači, kad daš tih 5 ispita, ti bi zaprosio Anđeliju. Šta će da radi? Oci! Pa bih ja. Mogu te drži za riječ. Dajem svoju reč, sigurno. Ajde gore, idi, obuci nešto, nikak si izašla. Ajde. Milanče, donesi mi rakiju. Aj, popijemo ti ja po jedno. Živjeli? I šta mi milo što studiraš mašinstvo. Živjeli. Sipaj. Koga imaš kod kuće? Pa živim sa ocem i majkom, a imam i brata. On je stariji, ali živi u Beogradu. Alo, Koki, gde si? Kod kafane Pustolov. Evo ga, komšija. Promašio si malo, moraš nazad, nema mnogo, 500 metara, ajde. Ajde, čekamo te, ajde. Bio sam kod Mašana. Pričaj, šta si video? Sipaj. Šta sam vidio? Oružje. Malokalibarske puške. Karabin. Pištolji, više vrsta. Na zidu, vepar. Slon. Slon? 2 slona. Tigar. Antilope, kokoške, to da ne pričam. Jo, crni Milanče. Sipaj. A u dvorištu, pas, besan, Stafford, ubica. Samo što sam prošao na kapiju, skočio je na mene. Ja da nisam dao gas, otišli bi mi beli bubrezi. Jo, crni Milanče. A kad su nabavili Stafforda? Idi, vidi. Halo? Zovem iz kafane Pustolov. Udes kod crne tačke, jeste. Au, sipaj mi. Tragedija, Jelo. Tragedija, ne možeš da veriš. Jednoga crni Audi sleteo u jarak, udario u kravu. A ona jadna, retrovizor joj se zakačio za rog, jedno je trči po livadi, ne mogu da je zaustave. Istraumirala se. Sipaj. Još pola. Komšijice, kako usto jabuka, a? Ne bih da komentariš. Majstor si, komšija. A šta vi mislite, komšija? Dođi tamo. Jel te, jeste vi bili nekad? Ajde. Ajde. Što, zamislite da umočite pravo. Da vas upoznam, ovo je moj budući zet.
Dobar dan, Milanče. Ej, drago mi je, Milanče, drago mi je. Milanče. Baš mi je drago. Polako, Ružo, udavit ću te sopstvenim zubima. Dete, smiri se. Pa mi stigli. Ne znam, Simo, samo da nas nije možda malo previše. Ma kak? Ajde, upadaj. Ajde. Kad je kuća besna, gosti nisu tesni. Nije, Simo, nego kad je kuća... Kad je kuća nije tesna, ni čeljad nisu besna, sve je u redu. Uroše, dođi vam. Ajde, Ivane. Čekajte, znači, pojenta je da gost prvi uzme da jede. Dok gost ne uzme, samo Uroš. Dok gost ne uzme. Neće valjda oni svi ovde da ostanu. Šta ti, Ivane? Šta će Koki da kaže? Molim te, nađi načina, oslobodi ih se. Nije ovo društvo za budućeg direktora ili ambasadora. Simo! Vašane! Ajde da mi pomognete još jedan 100 da prenesem. Milanče, ajde. Zovu te, ajde. Prste da poličeš. Mi smo dobre komšije, mi smo dobre komšije. Komšije, služite se. Pa tako! Dobar dan. Ozbiljno se računa na tebe. Samo treba da naučiš note do ponedeljka. Meni dolazi govac. Govorit ćete da se vratiš nazad. Gledaš ti da voziš? Ne gledam nesrećo ženska, a ja ovaj put znam na pamet. Ćao malo. Ćao. Moraš da povezeš Anči do Beograda. Anči? Čekate u Gepeku. Tu pravu mogu samo ja da otim. Izvolite, gospodine ministre. Ja sigurno neću moći još dugo da trpimo. Silovanje! To je silovanje! Nikad spremni nismo sve ni da uradimo što smo hteli, ali tome došao je kraj. Nedaleko tu u Sremu pronašli smo sve u svemu, za nas dvoje kuću, mali raj. S jedne strane Dunav plavi, kako žuri prema Savi, da je ljubi bar još jedan vek. A sa druge strane ljudi, dobrih, loših, raznih čudi, teraju me da poludim. Vrednije od zlata, kapija do kapije, vrata do vrata, preči od familije, to su dobre komšije. Vrednije od zlata, kapija do kapije, vrata do vrata, preči od familije, ej, to su dobre komšije, to su dobre komšije.